Kada se pojavila ova vest, cela Srbija ostala je u neviđenom šoku. Muškarac Nikola T. koji ima 55 godina, juče je ubio suprugu Gordanu koja je imala 52 godine, a potom pokušao da naudi sebi. On je živ izvučen iz vode, ali nesrećnoj ženi, nažalost, nije bilo spasa. Kako su komšije za Republiku rekle, nesrećnu ženu pronašla je čerka. Inače, par ima dve čerke, jednu od 25 i jednu od 27 godina. Jednoj od njih, Maši T., otac je javio da joj je ubio majku, pa je nesrećna devojka koja u tom trenutku je bila u gradu otrčala kući gde je zatekla užasnu i jezivu scenu. A komšije za Republiku pričale su ovako. Po devojke je juče došla majkina sestra i odvezla ih kod sebe. Oni imaju 27 i 25 godina. Urlali su svi ispred kuće zbog užasa. Došla je i Nikolina, sestra, i ona je također bila u šoku i plakala je na sav glas ispred kuće. Šta uradi crni moj brate, urlala je navodno Nikolina, sestra. Kuću policija je zapečatila, kako piše Republika, i nikome pristup nije dozvoljen.